tako da koristite pažljivo. Prvo sam sećao kada sam prodao reklamu za kondom. I čao ljudi moji, dobrodošli u još jedan klip sa Remom. Ljudi moji, udarili smo 10k, a ja iskreno ne mogu da verujem da se to desilo još pre nego ono što smo rekli da imamo kao neki cilj da stignemo do 10k pre juna. Uspeli smo da udarimo 10k pre nekih 4-5 dana ako se ne varam, tako da iskreno hvala vam puno na podršci koju ste pružili u prethodna 3 meseca. Iskreno za 3 meseca i 10 dana do 10.000 subscribera je nešto što nikada nisam ni mislio da je moguće da će da se desi, ali desilo se uz pomoć vas, tako da hvala vam puno. Spremam veliki specijal za 10k, vidit ćete, klip će da pokida 100% i nadam se da ćete uživati u njemu, ali za sada nećemo pričati o tome. Fokusiramo se danas na najbolje trikove na Vertigu. Naravno, kada završimo i sa jednim i sa drugim sajtom na Vertigu, preći ćemo na najbolje trikove na CT strani, tako da ukoliko želite da naučite nešto i na toj CT strani, moći ćete u narednih par klipova. Tam sad, pošto smo već stigli na 10.000 subscribera, morali bi da smislimo neki novi cilj. Bilo bi iskreno zanimljivo da možemo barem do kraja septembra da stignemo do 20k, šta vi mislite? Tako da, ukoliko ste novi, brzo bacite taj subscribe i like, meni previše znači, kao što znate. Uključite i to zvonce da budete u toku sa svim klipovima koje objavljam i da dobijete notifikaciju. I ukoliko želite, možete da me zapratite na Instagramu rema_srta da budete u toku sa svim dešavanjima što se tiče mene i mog privatnog života. A i kao što znate, tamo odgovaram na vaše poruke ukoliko imate nešto da me pitate o kanteru. Ja ne bih previše da dužim, s obzirom da znam da se svi očekivali ovaj Vertigo, tako da, ajmo brzo u klip. E pa ljudi, evo nas konačno na Vertigo, mapa koja je ostala posljednja da se uradi što se tiče najboljih trikova na te strani. Posle ove mape krenut ćemo serijal kako braniti sajtove na svim mapama. Danas prelazimo na to kako zauzeti best sajt sa smokovima, par molotova i flashova, da vidite u stvari koliko je lako na Vertigu odsmokovati sajtove, zato što jednostavno ne mora da dođe do kontakta da bi vi mogli da egzekutujete, nego možete da egzekutujete ovdje sa te spona. Pre nego što naravno krenemo da naučimo sve te smokove na best sajtu, mi moramo da proverimo šta nam rade hejteri. I dalje su tu, tako da su i dalje u WC šolje, ali dobro, šta je tu je. Prvi smoke koji bacamo bit će tamo za best site, onamo kod onih novih new boxeva što su napravili, to ide ovako. Nabijete se ovde, kao što vidite, ne možete dalje. I sada ispucate sve ove prozore, naravno, pre nego što krenete da bacite taj smoke. I sada imate ovde ovu tačku, stavite niša na tačku i samo jump throw. Prosto i jednostavno vidjet ćete kako smoke leti i pada perfektno ovde iza sajta. Kao što vidite, ovde igrač ništa ne može da vas vidi nigde gde god da ode. Jedino naravno da bude ovde na puti i da pokuša da uzme neki agresivni ugao. Ali i za to imamo leka. Drugi smoke bacite tako što dođete ovde. I sada nišanite. Imate ovde kao ovo, kao senka neka ovde na plafonu. Stavite tu nišan i samo jump throw. Naravno, ukoliko niste slomili prozor pre toga, trebate da uradite i, kao što vidite, taj smog pada ovde. Tako da, ona pozicija o kojoj sam pričao malo pre, potpuno se negira, jer ovde igrač jedno može da bude ovoliko otvoren, ali tu možete da mu bacite lagani flash i da ga pomerite iza smokova. Ovaj treći smog je malo teži, nađete ovaj kao plavi kontejner i sada nađete ovu liniju ovde i tražite ovu kao neku mrlju na podu. Pustite nišan skroz dole, nišanite u ovom predelu ovde, tako da nišanite ovde, ustanete i samo jump throw. Prosto i jednostavno i kao što vidite, taj smoke leti, udara ovde, udara i ovde i pada perfektno ovde za ulaz ka B sajtu, tako da sa onim drugim smokovima koje smo bacili, odseći ćete ceo sajt ovde i ne može da vas vidi čovjek iz onog novog spota tamo sa mida. Možete da dođete ovde i da postavite bombu. Još jedna dobra stvar kada radite ovakav execute je što jedan igrač može da dođe ovde. Nišanite tako što vidite ovu tačku gore, dignete nišan do ove tačke gore i samo bacite od zida. Kao što vidite, taj flash pada brzo i igrač na primjer koji pokušava da vas pikuje ovde,
neće vidjeti toliko brzo Flash da odreaguje i bit će potpuno beo, vi ćete u tom trenutku istrčati ovde. A dok vi trčite, naravno, taj Flash ide i kao što vidite, u ovom trenutku Flash puca i vi možete lagano da raširite bez da vas ovaj Flash koji pada ovde iza vas uhvati. Ovde može već da odreaguje ako je dovoljno brz, međutim svakako vama je poenta kada bacite taj Flash da ga pomerite iz pozicije i da ga gurnete što dublje u sajt. Jedina pozicija koju ne hvata je ovde, može da raširi i da vas ubije, ali naravno ako ubije jednog vi možete da ga spamujete kroz ovo drvo i da nađete taj trade frag. Ako imate kontrolu stepenice i očistili ste ovo ovde da igrač ne može da bude tu, možete da dođete ovde kod ove kutije, stanete ovde sa ovom tačkom, ustanete i sada nišanite ovde i samo jump throw i to će vam biti moli za stari kvad, ali možete da očistite tu poziciju lagano, čisto da, eto, znate da igrača neće biti u ovoj poziciji ovdje, onda vi lagano možete da uđete na sajt. Kada dođete kod ove kutije, poravnjate ovaj prekrivač ovdje sa ovom ivicom i samo dignete ovdje nišan i kada bacite brzo na levi desni klik flash, bit će perfektan flash za sajt. Vidjet ćete da u kojoj god off poziciji igra jednostavno bit će beo i neće moći da odreaguje dovoljno brzo, pa čak i ako gleda odavde AWP-om, jednostavno uhvatit će ga ovaj flash perfektno i onda moći ćete da uzmete sajt i da dođete do bomb planta. Ako hoćete na brzaka da smokujete tamo onaj electric box, to možete da uradite tako što dođete ovde kod ovog ugla, sad čučnete, nanišanite ivicu ove kutije, ustanete i samo bacite na levi klik, prosto i jednostavno je i kao što vidite taj smok će se ovdje odbiti i perfektno smokovati ovaj deo. Naravno, imajte na umu da igrači mogu i dalje da iskoriste ovaj prostor, da kažemo da vas vide negde, zavisi od smoka kako pukne, a i mogu da se boostuju naravno ovdje preko i da vide iza ovog smoka, tako da koristite pažljivo. Prosto sam sećao kao da sam prodao reklamu za kondom. Ukoliko je bomba postavljena ovdje negde i vi se nađete u postplanin situaciji da ste ovdje dole kod stepenica, možete da iskoristite ovaj ugao ovdje i da nanišanite ovdje negdje i samo ispod ovog, da kažemo na sredinu, i samo bacite na levi klik molotov i taj molotov je perfektan za taj bomb plant i jednostavno kupit ćete sebi više vremena da, na primjer, kada bacite taj molotov dođete ovdje, ustanete, pokušate da nađete neki frag, jednostavno možete igrati za tih stepenica kako god želite. Koliko želite da splitujete B, prvo naravno morate da dođete kontrole ovog dela, poslije toga možete da očistite ovu poziciju novu na vertigu tako što dođete ka ovom uglu, nišanite ovdje i bacite samo na levi klik. Kao što vidite, ovaj molotov će uhvatiti bukvalno svaku poziciju ovdje i igrač čak i da pokuša nešto ovdje sa AWP-om da drži ili sa nekom rafalnom puškom, jednostavno neće moći da dođe do fraga jer sve vrijeme će goreti. Jedan igrač također može da dođe ovdje i sada ovdje ispod nišani samo ovdje i baci smoke na levi klik za levu stranu ovdje ka CT-u. I to bi bilo to što se tiče najboljih trikova na vertigu za B sajt, ljudi moji. Nadam se da ste uživali u klipu. Definitivno je zanimljivo igrati vertigo kada znate sve smokove jer vam dozvoljava na te strani da radite mnogo stvari. Naravno, ukoliko se vama svidio klip, brzo bacite taj subscribe i like, meni previše znači. Došli smo do 10k, što je prosto neverovatno, moram da vam priznam, ali eto, napreduje brzo kanal i hvala vam od srca na tome. Naravno, zapratite me na Instagramu remadonja.st da budete u toku sa svim dešavanjem i sa mojim privatnim životom ukoliko to želite. I kao što znate, nastavite da igrate deathmatch, nastavite da gledate demoje i samo nastavite da fragujete.